Usteriš tako boj da ne bi kako bi zadnji Jedan, dva! Hvataj! Ajmo vi! Daj! Da! Jebote, dve ruke, hvataj to. Dobro je! Vidiš kako je dihlasno. Ne udara, nego da te muči, da ti je ovo to pojavno. This is nice. Igra otvarat! Čujete? Bravo! Igra otvarat! Line! Sek! Ne guraj! Ne stavijaj, ne guraj! Smiri! Jebeni dole! Zali loptu! Luka! Luka! Ne guraj! Ne guraj! Pravo guraj na gore! Bravo Vojvodina, bravo! Samo tako jako! Ajde! Bravo, Ošćo! Da uvijek vidimo stope. Rekao je ponoviti. Ali onaj... Koji vreme? Sve mislim da je... Šta je sad bilo? Vojko ima sad... Dule bre! Ko je ona vratila tu pored dalje? Tu je Vinče ili... Bravo! Fajn! Ne guraj! Ne guraj! Guraj! Izvuci! A, ruka! Enzi deste! Enzi deste! Namesti! Da, sad sigurno. Biće to. Pa dok se mi razigraju za 20 minuta. Kako ste potrefili gde? Jedan sam napao. Uzmi ovo! Pomeri 2 metra od ovih. A ja samo na blizu. Bravo! Našao! Bravo, sudija! Nekom da nešto su... Tamo je tamo. Ajmo! Šuti! Prva! Bez pritiska, ajde! Nikad je šut, da debu. Ostaviti na ovo, ej! Ajmo, ajmo! Prvo! Prvo! Deseti linija! Jedan! Bravo! Hvataj to! Ajmo! Zadnje noge, zadnje! Bravo! Ajmo stojo, ajmo stojo! Bravo! Obaraj! Bravo!
jaka kako je devojka. Nije valjda da je to. Naravno da je to pali. Naravno to je Ronaldo. Tako da je to top. Da idemo se zajedno da vidimo. Da, što su oni sve nagledani? Pogledaj 14. Što su stegli imaju? Šta oni mogu, mi ne možemo. Svi, brate, u teretanu i znojenje i rekli. Jako su meni fakture pomenuli. Znaš kako su dobili prošlo? Samo da kažem. Kažem. Evo opet sam isto dobio. Nema veze. Sjedi, neću, nema veze. Ajde, isprati. Ajmo, Đani! Bravo! Pravo priča si ne skida. Šta dole? Dole! Bravo, na njega! Zadržite, bre! A ga gledaju, jebom. Ajmo, da pa nije! Gdje ćeš? Guraj ga, bre! Da, on pao je sam. Bravo, bre! Zvuci! Bravo! Ajmo, vidi, ajmo, vidi! Bravo! Zato što jedini ima snage, bre. Da. U kakav ulazak u kontakt imamo, jebote. To je pokošen i kao neko po nogama da ti bije. Bravo! Podrška! Gdje se guraš, Rašika? Daj, jebam sunce. Hvataj! Ajmo, sto! Idi bre u kurac. Kako su dobro pravili, bre? Obožavam te, bre. Ma dobro je, bre, sediš, a ne vidi se ništa, bro. Odavde ja vidim. Bolje nego ti. Tamo ne moraš da gledaš. Malo sunce nešto ne špedi. Ajmo, stavi malo ovako. Ajmo, oni će nas gdje. Lepo je ovaj čato. Mini. Nije mol, pipa kolena. Mini je ovaj druga. To je ta trojka, vidi kako je. Trojka, pa to ti da stepi. Ajde, Tale, ajde. Bravo! Tatiću, Tale! Preširao sam, ne pojma. Što kazaš? Da, bre, čovječe, o čemu pričaš, on sudi pravila pre 20 godina. Ajde, žele. Ilić nema loptu, uopšte ne, on treba da igra s loptu. Hino! Nije imao loptu uopšte, 20 minuta. 10 minuta utakmice nije pitao loptu. Stale!
Stale! Stale! Možemo, bolje mi je. Prenesi mu da igra sa Hinićem. Hinić 10 minuta nije pipnuo loptu. Kaži Taletu, sad kad bude šutnuo kaznu, da igra više sa Hinićem. Samo mu kaži igraj sa Hinićem. Rekao ti Babonja igraj sa Hinićem. Prenesi mu. Sastavlja se. Oče nas 6 puta gledali. Sad ne dobijaj. Nemoj tako, bre. Obožavam ga, bre. Da ga zvuku dijagonalno, jedne ušnicima, da pušte do kraja. Jači su mogu naspred vuci. Zvuci. Bravo. Bravo, daj loptu, daj! Alo! Da su Grčinu, ne, sudija. Dijagonala, plitko! Zadnje noge, treći linije. Zadnje noge... Koji? Na tu foru, to radi. Hvataj da boje. Tvoje. Ne. Tako kad smo mi igrali, tako je hvata lopta. Čekaj, nastaje da bude otlačen. Brati, daj mu žuti. Ajmo žuti, znači ovo djelo. Mnogo mi dolazi. A to prodanje B liga pa ne mora da ne ispravo. Ne mora auto futbol. Ne, nije povredo. Da li imaš? A pečeni? U noge! Šuti opet! Bravo! Sa zemlje! Može sad gospodin. Sad ovako može sa zemlje. Ja ovdje sam otišao. Ali ja. A uplašio se, vidio sad bi dobro. Nije, pa uplašio se. Neko bio na njemu, jedan bio. A brži smo mogli samo da raširimo igru. Da, onda samo da ostavio. Mogu li da padne dole, ali bi uzeo loptu i nastavio? Mogu je da se baci na ljude. Pa promašio je. Promašio da što je kada izaš, ali ne pokuša. On je ispred njega, on mora u trku da je pokuša sa zemlje i da nastavi da padne. Ajmo, Stojan, jako bre. Ćao, posle. Bravo! Lopta je veća. Bravo! Podrška!
Dobre udri bre. Ne može. Kasnite jebo. Nije se rolao, treba se rolao. Kako je borio, treba kreja se rolao. Nije, bio je sam, šta, ne može ništa uradi kad je bio sam. A dva su bili odbrane, nema, to sad ne, to neće niko da sudi, zato što nema niko da je bio jedan, onda bi morao, još jedan nije znao da je išao podršku, onda bi morao. Ovo je Bori ga jebote! Kako sam ovo? Ugledi ove ostale, na nogama. A bre udri ga. Bravo doktore, ko je oborio se? Mora ga zadržiti. Dole! Dole! Ne zabravo. Lovi! Bravo, dobro. Jebote, ide visoko što da su svi 200 kila. Podigni ga. Bravo! Vid uzmi ovu! Vid uzmi ovu! Dole! Samo dole! Dobre! Dole! Bravo! Jebaću ti kevu na kraju, mentolu, jebaću ti kevu. Meni se ga malo sedi. Bravo! Bravo! Ovi stoji ovako i ovaj ga gurne, brate. Gol Dinamo! Pusti ga, bre, nema. Raša to bori onog što čovjeka šuta. Zato je popizdeo, brate. I ne popizdeo. Ali pazi šta radiš. Gde su se? Ko su to uve? Odnesu malo, malo. Odnesu malo. Cijelu rukadu su sve rukadu. Ti nije, brate. Aj, Kiliću! Sad daj to vam. Sad daj gore. Brak! Brak! Podrška prije. Hvala, Lučan. Ajde, ajde, trči. Rake za plave, ne ruke, rake za plave! Rake za plave! Ostav, Dole! Bori ga! Dole! To je po... Rake, zadnje noge! Dobre! Napred! Ide prednost. Bre, rat, jebati život. Nema ljudi. Ne znam kako se pojavlja. Dovoljno sekund da malo samo ne stoje dobro. Da ne stoje dobro. To mora da bude jubilar. Ja, dobro je nazad. Ajde, bre!
Jebaj. Mnogo sam ja znao kako se znam. Nije bio se, znaš da nije bio se? Dejan Đelković. Nije prihvatio, a? Molim? Znaš nije bio se? Ovdje lopta. Ovdje nije. Spusti na liniju, to će isto. On ti ide u dopu, ne? Bravo, bravo, bravo! Pa ajde! Gledaj bre, gledaj. Sad još malo i Dunaj. Što ne primetio? Gledam i vruće, već samo sam. Da mi prijasno. Offside, repeto, jeba. Aj sedi, molim vas. Obori ga bre! Bravo! I njega! Bravo! Bravo! Kubi ga! Kako bre, kupi govna! A i treba bre. Kako pokupiti? Bravo! Bravo! Ajde! Ajde bre! Podrška! Bravo, volaj, bravo! Bravo! Jebot! Ajmo! Gdje je talent? Aj, Mihajlo. Nije talent. Da, već ima u rukama. Obaraj ga bre! Ajmo, Vanja! Da, za vrat, tako je! Polako. Miran! Bravo bre! Polako! Beži tamo, bre. Sad se svima Antoni brate! Zajedno reprezentaciju. Alo bre, magarci imaju svi po 26, 7, 30 godina, bre. Duvaju svi vicinci na 16. Ej tu malo. Kao jebati tačku za kurac, za ovo i ono. Što ne znam, što nisam. Stalo te žutu za vrat. Sise bre. A i on je pogrešno, treba nisu. Ajmo spreme! Pokupi ga bre! Pokupi ga bre! U noge, bravo! Bravo! Čovjek sad tera.
se pobio. Ne znam niko šta da mi. Lemon čuje. A, da. Vuči imaš sulj. Imam. Daj malo, vodi. Ja, živni bif. Mi vuči šta ti doživio. Ajde, delimo se. Ideš u rijeku za vikend. U rijeku, ide. Kaži, koliko para? Ma da, evo. 30 evra. Nemam pare, bre. Mogu skoro. Da, da se privremi da ne ode. Što, onako ću uzmeš prvo mjesto. Pa da, Različi za kadete i za juniore. Pa nemam pare, bre. ću da platim dobro. A ti Ljuba jebate nas medalje. A na šta bi mi platio? 30 O? To da, ima kaže šta, ti hoćeš šta, ideš, nisi do sad trenirao i još ja ti platim. Ne, dobro mi pokupio. Bolje ću dostići jebate. Pa jesam. Kako je kaj vršac? Čuo sam. Čuo sam se nakon turnira. Kad mu imao sjebo nogu. Da, ništa, pukao mu mišić, nećemo ću koliko 3 mjesta najmanje da krene, da takne. A bio je prvi. Jeste, je prvi. Ajmo Dimče! Ja sam minutu 30 godina, brate. A pre kluba Krupani igra protiv Klimaca. Grupu, Dimče! Ajde! Opa! Na nisko jebate! Sve ovi iz dijagonale, brate, nisu potrčali iz rame. Jebate, treba dvoje da ubije da završi igru. Samo je taj mi trči. Steno zakazali. Koji igra regionalno, juče bio je finala u svim evropskim takmičenjima. A ovdje se igra iz 4 kola. Niko bao, bravo, pritite! Moja vuče. Leti! Vlada! Papa, uzeli si igrati. Ovo jedan trčak, kaže jebote. Jedan, dva! Ne valja. Dobre! Trojki i onda se uvuče prvi. Kako je bila baba? Kako je bila baba? Mi smo radili na televiziji i breku. Ako ne bude dali jesi prošli, sad nek ide Tatić. Tatić sad treba... Ajmo, momci! Neće mi samo da mu idu u dopunu i da rašire. Gurni! Viš kako kosi. Bravo! Ajde, Dimče! Ne, čovo. Slusa što si ne miraš. Tatić je bio u petak. Kako me mama učila.
Učila ga mama da bude Evo ti, bre. Kupio je kilo. U Rumu. Na Rum. Ne razbijaš kako razbijamo rad. Bravo! Bravo! Sluši ga. Alo, bre, majmune, šta to radiš, pička ti materina bezobrazna? E, a nisam vidio šta je sad bilo. Koga? Koga? Danilo? Normalni bre, ti posle kontrakta, jebote, Ko je? majmuni. Igrajte, to je sport, bre. O jebeš, imar svaki put mora kontakt više, kreteni, neno. Jebeš, mater, kad kreten ide u sport. Mamu vam jebem. Dobro je, čale. Ma idi bre, svaki put kontakt više. Svaki put šutiraju, čupaju, ko smradovi bre poslednji. Upravo je svako reč. Jeste. Pederi bre imaju po 30 godina, svi ovo su klinci, jebote. Trebate zajedno sutra igrati u reprezentaciji. Oni neće igrati. Treba da čuvate jedan drugo. Kuzma, ti ću mi nisam Pa idite kući. Zvuci! Buraj! Triči me! To, triči. Ajde vi! Ajde bre! Udri gama bre! Udri! Bravo! Kako ih nosi troje jebote! Spremi ti za petak ideš u Rijeku. Šta ima u Rijeci? Sve ti vidi. Turnir. Njima smeta što Pederi bre imaju po 30 godina, razumeš, ovo su klinci, gledaj ovo. Ti zavisiš još od 40 igrača, samo od sebe, bolji pobedi. Zato moj klinac sam trener. Trenirao pre 7-8 godina i prešao na judo i... Tvoja! Valjak se udario. Tu aut, što razmišljaš? Samo ovaj magarac je prešao posle 17 godina judoa na rangu. 12, ne vidi, molim te, 17 imaš. Balkanski, što je bio? Treći na Balkanu zadnji put, u baru. Ne, u Ničiću, gdje je bio? Dobre, ragbi nije, ragbi. Individualni sport. Generalno, Tako, bre. Bravo! Ajde! Šta je bilo? Napred, Napred je vrati. Emocija ovo. To samo stojalo. Kako je batio? Uče? Dobar. Čale, tu ili nije to? Hoćeš, vrati. Si pošao? Nisam znao da si tu da se nese pas. Pregreo sam se. Ne mogu stoji na polici. A dobro, vidite sve. Znači ideš u petak. Ne idem. Nemam para za put. A ne, treba. Platiš klub. To mu i ja kažem. Kojeg se boriš, za savez ili za klub? Boriš za savez, savez će. Bravo! Bravo, momci! Bravo! Ajde bre! Ajde na burek! Bravo! Vidi po burek, bre! Pa ustani. Ja mislim da će više nego... Ali usru se, brate, nije znao. Čeka nego... Nije treba. Prosto! Prosto! Stale!
Stale, Tatić, sad promeni, sad igraj faza 1, faza 2, jer su sad provalili da ideš u dopunu, a njihovi centri stoje. Hrani Kinića, hrani Dimčeta. Stoje centri, čekaju vas. Faza 1, faza 2, igraj. Čekaju vas u mestu, čekaju vas u mestu. Ne, bro, gledaj. To, igra. Ajde, na burek, ajde! Dabane, baci je. Ne može rukama. Tako je, igraj, Rašeta, igraj! Igraj! Hoćete napraviti liniju, bre! Desno! Ajde, Dečerma! Mimi jebote vataj, koji ti... Nisko! Dobre! Bravo, vidi! Evo to ćete vidjeti kad nam služi kako je to odmaranje u ekipi. Nemoj molim. Tog nikad nisi igrao sa njim. Pa zato ti kažem. Aj šta on? Svašta sam u životu video, nemoj molim. Ali takvo odmaranje na utakmici. Znaš što je video, to još. Bravo, Žani! Ajde, Ničo, ajde! Ne kosi tako. Bravo, bre! Ajmo, Kino, bre! Bravo, Kraljević! Ej, dalje isto baca. I dalje isto baca. Ali to je samo dokaz da on ima kontinuitet ideje. Daj pas! Ne, to nema svako da promaši svaki put. Nije kolebljivan, uvijek konstantan je. Offside, sudija. Sad je ona Rusija. Ajde, Čerma! Dobre! Guraj! Pomozi mi na potne! Guraj! Mora da se odrola! Što lego. Udri! Ajde! Bre, vide! Bravo! Bre, kakvi su kao najbroj nisu mu do kurca. Zato, vrati. Nosi ih, brate, u zubima sve. Ajde! Ajde, bre! Ajmo, pik! Aj, vidi da... Bravo! Tuci ih, bre! Ajmo još jedan. Crna sam. Bravo. Nije. That's a sexy boy. Šta mu nervira, vidi. Vidi ga nervira, se ne udam kaj pameti svoje oči. Daj, malo. Ček, idete na turnir? Dobro, viš kako smo im kampu nabili, brati, igramo na njihovoj
bre u Ese. Ima ljudi sa strane ili kako ne su? Iz grada, iz Zvezde. Dobro, Rabatski cijele godine igrao i prošle sezone za njih. Mislim ovako, iz A lige da igraju. Nema brze, sudija! Nema brze sa centra, kralju! To znači nema šuta. Sve što radimo, oni ništa ne primenjuju. Bravo bre! Ajde! Odrška! Ali nemaju pojma, nemaju ništa. Ni poziciju, Da dođe Ambros na to, izgubit će dobar glas. Pa to je to. Rašo, stika pide, Rašo! Prodana, dušo! Kaži, sve im kaži! Ajmo, Dobane! Bori ga, bre! Bole! Tako je bre! Gazi bre, gazi, gazi! Desno! To je tiš. Napred! To! Bole, povedi to! Čuj, glavu sam čovjek šutio tebe. Umjesto šutio onog dole. Brko, kad će se... Mora da uvati. Makar napolje. Mora da uvati, jer što je mogo da mora da uvati. Treba već 30. Predstavljaj se kad bi ne zna da može brzo da odigra sam sebi. Neko nikad nije vidio. Pa ne znam, možda bi krenuo na to. A možda i... Igraćeš kad napuniš. Bravo, ajde! Late, mora pustiti. Hvataj ga! Tako, pusti! Kako vam igra Gaga, majka?
Drugu liniju su ide se boliti, ne boliti. To je bilo prošle godine zbog rasističkog napada na sedmicu. Gaga bre. Bravo! Druga linija se boliti u sviđu. U istom mjestu što je radio ovaj, što stoji skoro s Dečević. Ne vidim ko. You told me last night. How do you know that? Bravo, Dinamo! Kopaj! Uče! Kopaj! Ne može da ponovi, može samo da dobili protivnik. Odnosno Dinamo. Treba na početku utakmice da bude bezbolno. Zašto igraš ragbi? Odmah, prekrio me utakmicu i odmah išao. Ne gure. Prvi minut. Nije rad. Kako smo igrali u Janju? Možete da mi čestitati. Prvi sam u putanju u glineni golubova. Nisam mi ulovi neko svinče, brate, zajebite golubove. A zašto ti neko svinče, nešto da jedemo, a ne glineni golubovi. Evo, možete ti kažem, mogu ti pivo da donesu. Šefe? Kaj, gubimo? Ovo. Koliko je bilo takmičara? 1 ili 2? A zašto uvijek nije bilo takmičara? Sì, ma si tam più fatto, ciao, bravo, bravo. Bravo. Pobedio, nije ga niko pucao. Tade, njih dvojica su četverac, što bi rekli u onom filmu. Ajmo! Zapući bre, jebote! Ko balerina, jebote? Da, bukvalno. Mekano kao... Igraj! Tako! Ajde! Tako! Bravo! Ti stao, bre! Ajmo, Dinamo! Šut, čole! Šta je Kuzma? Pored. Sutak? Kuzma, hoćeš sutak? Ali mu ljusti pre toga, buče. Dinamo kazneni. Kazneni? Da. Šta je bilo koje priče? Ne, Dinamo je postigao kazneni jeste. Za 3 godine se vidimo u Bundesliga. A obra. Vuče si biciklom? Živiš tu na 50 metara nisi bicikl.
Mislim, nosiš led neki od kući, odula. Sekund, ne kažeš to tako, kaže šteta, veliki brže da se biciklu, sad doneti led je. Evo, ušao. A gdje ti Aleks? Vlado, dolazim do ono. Gdje ti Aleks? Kući vas spava. Hvala. Ko igra? A Barat? Nemojte li ovdje. Gaj. Puto sve, brate. Pančina slika, pančina. Tako je, Dinamo! Tako je! Ubili se. Ajmo, Reko! Ajde, bole! Ajde, bre! Ajde, bole! Bravo, Lem! Ajde! Ajde, ajde, ajde! Aj, mi jebote, Sveknu. Ajmo, Dinamo! Sveknu ispred njega. Nastavi! Ajde, Gago, ajde! Brate, mi danas igramo strano, traži lopu, dale, bre. Ej! Bravo! Ajde! Ajde, ajde! Ništa bez radimo. Bravo! Bravo, Bole! Ovi sretani ti idealno za stres. Prodana dušo! Bravo, Radile! Gledam raz. Ja, sad će vam plina. Idu dalje, ajde! Kako se? Koliko vas ima na treningu? Kad je da? Gol, iz prvog tima, koliko igrača dolazi? 25. Jeste, ali to je futbolski gol. Pod prečku. Kakav bi gol bio, a? Nije da. Vodio gol. U 19. Nešto zvane. Čekaj, idemo na vladu. Da. Ne potiš kuću mater, samo idemo vladu. 12, majmune. Kako? Kazneni jese je 7. Kazneni jese nema što se Kazneni jese je odmah 7 i odmah do 6. Pravilno. Kak bi igre? Ajmo, bre! Sudija, bre! Dobro. Dobro, Dinamo! Koga je uvetio to? Napolje, bre! Dinamo! Žuti, bre! To deca, jeb! Pokvareni su. A u mamu vam jebati. Dobre, Bole! Dobre, Bole! Odmah jedna mama. Uvijek ga za vrat. Ima kapicu. Morao bi da mu da žuta. Žuti za ovo 100%. Koga je cilj? Jeli, Vuče, je li bio Vazari ili Lipo? Neko dete. Na bokje, mislim da nije lopatica. Ne, ovdje, bila je tendencija. Milo Majdov kako je izgubio danas. Krete. Sviraj penal. Za bron. U zlati pojed uđu ima, ovaj protivnik ima 2 šide, on nema ni jedan. I posle 7 minuta ima 3 šide. A znaš kako je treći dobio? Upatka ga doliš po svoje da, i još gledao sudiju, kao da li će da svira ili neće. Majmun je. Kad igraju to je, brate, bezazleno. A to je njihov obraz. Bravo! A povredit će, brate. Pa sad ti vidi. Ali debeli, ajde. Žuti sinoć je lumpovo. Da, žuti. Molim bumbu. Sinoć je lumpovo, zato... Gledaj, kao iz kruške, ne pogledaj. Nemoj, gledaj,
Uzmo sad izmeriš 10 metara od linije gde je sudija i onda staneš tamo i on mora da stoji da nema 3 metra. Ne bre, kako kiša bre. A, može i ovako. Uživaj dok je oblik, A linija može, dobro je. Vidiš, oni su svi Ova u kazni. linija i ova linija su ti na 10 metara. Znači, odavde 2 metra i tamo 2 metra. Znači... Sad ti je u kazni ovaj u sredini, centar. Kažeš mu da je u kazni, kažeš mu pomeri se. Kruži zastavicu ispred sebe i... Sad ideš 10 od sudije na onu tamo stranu. Ajmo, zatvaraj Dinamo! Zatvaraj! Bravo! Dobre! Bravo, bre! Bravo! Ajde, Rašeta! Ideš u njega! Još 10! Još 10! Igraj brzo, igraj brzo! Brzo ceo teren možda igraš. Ajmo, Dinamo! Sudija te postavi, nešto radi. Ako se sudija postavio, imaš To je ranije bilo, od pre 2 godine nema druge brze. Ima. Brze, evo ga pravo. Brze, možda igraš. Pičko prodana, vrati se u Starčevo. Bravo, bravo! Malo piva! Vidiš Igor? Molim, skiri se! Filipe! 50 evra je za polovreme, ovo ti je drugo. Dobre, dobre. Stigo si ga skoro. U čoveka! Može, brzo može. U čoveka! Jedemo im kuma kako je dobar. A kur moj dobro, ovo je bilo za uši i za napolje. Ne ide ispred njega, nego ide za njega. Pa znaš kada će ga stigne? Nikad. Nisam rekao njega da... Ajmo, Dinamo! Na pivo! Ajde, ajde! Bravo! Guraj to, bole! Ajmo, Zabane! Ajmo! His nickname is Magic. Magic. Kako se kaže oblak? Cloud. Niže prva, niže! Izaš za! Igraj! Ispala, ajmo, bravo! Bravo! Bravo, Dinamo, ajmo sad! A, Danilo, koji ti kurac, šta si na loptu zalećeš tako, brate, ostavit ću loptu. Nije to, tako treba da radiš, šta, brate, manipri, šta rade Novozelanđani, ovi, oni, brate, što Demi uzima loptu, pusti, bacit će loptu. Ajmo, pojese, Dinamo! Ajmo, pojese! Idi! Bravo, bre! Idi, Filipe! Ajde po burek, ej! Dobro je! Brzo samo zdes! Baca se, ej! Ajde, Kiniću! Ajde, Kiniću! Niže, niže! Da će rame tako. Pokupi ga po nogama! Ajmo, Dinamo! Onda reci! Zunja ljubavi, pa gde si ti sve ove godine? Gde si moj mužino? Gde si? Ajmo, Kiniću! Jeli Dunja, jesi pisao 4. razred? Niže prva! Ajmo, Tale! Jeli Dunja, jesi pisao 4. razred? To! Tako je, Dinamo, igraj! Tako dobro da nisi 4. razred. Ajde, bre!
Bravo! To je na mamu, bre, nije na tatu. Jebi majmuna, bre. Ovo vas kurac, ako pobedimo, ko će splati prvi? Kalaba kao sport. Ja, gdje je kalaba? Pravo ruku. Evo lopta! Dunja, imaš vode kod mene ako hoćeš. Dete tu govori. Pa ne mogu... Ajde, ajde. Onu haluću da pamtim. Bravo! Ajmo! Ajmo! Bravo, Tale! Ajmo, Fico! Kontakt! Dobro, igraj! Kotrljaj, oslobodi loptu! Mogu da mi je rano bacilo. Jebote, vidi ti na ovdje nema Ima vremena do kontakta kako hoćeš. Danas do jaja. Bravo! Dobro je, ajmo Dinamo, ajmo! Svoji vreme! Super! Ivo se presku! Deset. Ja kažem što. Eno imaš kesu sa džubretom, jes? Dižu go nazad i skočio sam. Jes. Ne, to je kesu sa džubretom. Da. Evo i ovo To je Vukova kesa, nije naš. Dobro, čuti, Odlično barem si radio. pomažu. Pusti ti ovaj provokator. Ne be, Vuk. Dilovi je Vuk čvrsto. Dilovi je Vukodlak, a ovo je Vuk. Čekaj, si radi isto mat. Nije april. Kuzma još malo. Meni se ona navikla od vožnje. Ova nije. Što ti ne igraš? Ona je zove staro, prezirava. Bravo. Ajde, Kiniću! Ajmo Kino! Bravo bre, Dovoljno je jedna budala u porodici koja igra ragbi. Bravo. Trči! Bravo bre! Bravo, Stojevo! Nemoj da bacaš svoju odbranu. Dosta prednost. Gledao. Daj, sudijano je stvarno je držani 2 sekunde. Jeli, pa ne? Ja držao toliko dugo da bi bila prednost za ove. Ja držao loptu toliko dugo da bi bila prednost. Ne. Lako! Filipe! Mora Vinci. Smireno! Samo kontrola. Vidiš da provociraju sve vreme. Ne. Dobro je Dimče, bre! Alo, polako! Ne može se smiriti. Ne može i ova vrućina udari glavu. Izvucite ga napolje, jebote, koji je kurac i vama? Treći od jutros kad već pitaš. Jebi ga Rašeta, šta ti kažeš? Daj bre si normalno. Ja mislim su se nabila ti uđi digli. Ajmo Dinamo! To su pekice, evo. Pa si pucivana. Ja sam crven.
Nemoj žilovi biti. I igramo se. Musi da je spio tu ići. Ajmo. Filharmonija. Kakav loš primjer ovo Nije nego da što priča, ti dođeš da ga držiš. Ćao. Bravo. Ti stisne, ja držim, ovaj prosnik drhne mene, ne tebi. Rizikuješ da biš baciti najustor da si smirivao, a sad ti to treba. Ti normalno, bre! Majmunije! Alo, Glubar, sjedi dole. Žuti! Ajde, Kiliću! Bravo, Bole! Vole preko glavi, neka bre mamu. Ovo je dao žuti. Stigni! Bravo! Ne. Bonus point. A pazi, on je dao žute tamo na glavu. Pa, braka, ja govorio nije. Čovjek tako ne mu uopšte. Radivoje, ne brukaj selo, Radivoje! Svi ima žuti i svi tamo žuti. Pametno, brate, gledaj ovo, ima da mu uveti ono seljačko do pola, brate, to sve žita. Ovo se redovno desilo, naravno, da prelomi utakmicu na svoju stranu. Ajde, zavojimo se. Nije jesi. Voda ovo, a? Gdje si, bravo? Uvom tamo, bojte. To prosto ne vidje. Da se igrali već. Pojedu 12-0 i... Dobre. I zadovolji se prvi 10 minuta od ovih kolektiva. Jel da? Znači šta se neko razne? Sad na telefonu imaš 15 trenera. 15 sudija koji su bolji od sudije. Za koji ljudi nema pojma. Svi njih. Ja sam rekao, ne znam kada je bio izgube neki eksces. Dakle, jedin ti je ragbi kad je došla situacija da Radivoje smiruje se tako. Prodana, dušo! Nemoj više da nam bruka selo, bre, Radivoje! Šta je bilo, Jokiću? Dobre. Već. Završio posao. Ne mogu Bruka Starčevo, sram te bilo! Bruka malo se predpisno. Ovaj malo pregadavi ovdje ništa. Lepo, bravo! Tako je, zatvaraj! Zatvaraj! Obori ga! Ne može ide uz aut, jebote, kako da obori ga, bre! Dobro! Evo auta, mečere. Reku pomoću sudije do Kenja. Ko? Trener glavni. Koji trener? Sudija glavni. Reku do Kenja linijski. Čoravski. Glavni sudija. I Huizu je rekao jedno bar 50 puta. Šta je samo ovako dok je kurno, brate? Kurno ga je ovo. Jesi tamo bio čist. To nam je rekao Pančevo. Te posle mi dao kasno. Sa lopate mi čekamo. Ulezu u sebi nogama. Bar da ga oborio. Idealno ću da bude sudija. I s kim zastupa.
Vuče, kad idete u drugu, vuče? Ti treniraš ovo? Šta ima s rumom? To su kadeti. Ti nisi kadet? Ja sam junior. Jesi ne igra za prvi tim? Ja što nemam 17 godina. Imat će za 20 dana, jebate. Za 20 dana će da imaš. Za 20 dana. Pa kad ti rađeš, 21. 22. U julu. Ej. Ne moram kao više rođen. 2 dana pred polazak. Ma u busu. Kapica je vezana čvrsto. Ne seri. Hvala mu kapica, ništa nije. Nemoj, majmo, Ovaj šta kad ćete vidjeti da živite tamo svi. dobiješ Pa i ti ideš, Idem. ja sam Milušu napravio plan pripremno, 6 ustenje i trčanje do prvog sledećeg sela i nazad. Ajmo! Čovjek od 35 godina treba da sluši da... Ja rekao drugaru, ja ću tamo trčim, kažu, ideš da trčiš tamo. Kako ti nisi normalno. Milušu prošle godine trčao 2 dana. Do sledećeg sela su trčali i nazad. Pa, fali. Ko, Filip? Dobro, to ni neće. Ne, neće dobiti ništa, neće. Jebem ti mater, sudija! Dobre, sad. Jokiću! Jokiću! Ima dece, Šabane. Znaš da je to kažnjivo. Ako ga prijavi, ako ga pripozna, prijavi ga. 4 nedelje bez... Je li moguće da Vojvodina duplo bolje? Ambruš, Radivoje, Bole. To nisam ja igrao. Ovo visoko baranje. Ajde, ajde, ajde! Ne, tako odmah, do kontakta. Ajde, nema dovoljno. Čisti ga! To, ajde, ajde! Popeo sam njega. Igore, urgira, Igore! Nabaci onaj motori. Nije sad to. Da ostanu ovdje, pošto su oni svi prebacili. Nabaci onaj, brate, motori vršovi, brate. Stepen, ovo je neki 14-ica, brate, vidiš mi vršovi. Ne možda moram Ramiću! Kažem, ja sam tu vampiri već sam začetala. Ima žuti, nepravedan. Jedno visoko. Tamo nije dao žuti zadnji. Pa nije, a nama dao ovaj udario. Više ga udario ovdje. Tu ga udario. Ja sam svidio, meni je bio okrenut. Ne znam, neki stariji bateri. Nemoj da bruka selo, Radivoje! Ovo je mlađi. Bravo, sudija, bre! Svaka čast, svaka čast. Čestio! Ajde, požuri, bre! Napolje! Ajmo, Dinamo! 24-12. Tako! Dobri! Dečki, jelo? Ja ne mogu gledam, bad. Sedi dole, bre! Ajde! Ajde,
Daj ključ! Dva više! Bravo, bravo! Haj tamo, svi stoji kako obana. Tač. Ja mu se deli, nemo se deli. Pa nisi čuo tač. Idemo tale! Svakako nema više. 24-22. 24-12 je bilo, sad je 24-17. A Saša, ovo je 19. Bilo je da protera valjda. Slovi dali jese i tamo. Slovi dali jese. 24-17 i sad je 24-22. Sad ako prebaci... Biće izjednačeno. Ne znam da li on ne prebacio, nisam vidio. Ne. Sigurno, tale! Čekajte, sad ne rešim. Susa, idi po lopu! I kazneni. Ne, sa tim. On ja da djede tako. Kakve sileće? Ovo je 40. Koji su šokovi, to oni trče, brate, evo već. Sve imaš 10 minuta, brate. Brate, imam kogod. Ja se odvorim. Ja ga zovem, brate, pola dana. U uredu su radi zvezdici. Radi zvezdici. Radi zvezda. Loznica, Vojvodina, Vršac i Dinamo. Ajde! Idemo pojeste! Ajmo pojeste! Ej, jebe, kako mu to bacaš? Ima prednost, dobro je. Ajmo pojeste! Bravo! Daj! Nema koja linija. Nema nikom. Vozi mu, bre! Bravo, Čole! Na njega, bre! Na njega! Bravo! Tako je, bre, zastavi ga. Jedan stvari gosti. Koliko mi gosti? Osoto Gari, Ovči Gari, Kata Guruma. Ne, kako vam prođe to kroz sir. Ne, tamo zatvori, evo. Out! Nereš, 3-3. Rezultat ko najviše odgovara Vršcu. Da. A njih će dobiti sljedeći, najbolje. A razbili smo ih 20 minuta prošle. Znam, i oni vas u preostalih 60. Jebi, sve na kazni. Ali pisalo je tamo, na direktnom prenosu zabranjeno za decu ispod 18 godina. Ko? Tu je. Sa Milenom je tamo. A šta će treba? Stavno da to treba. Sad to zabrini. Nikada najđe neki. Da. Ajmo, Dinamo! Sruši ga. Ne može za dres, mora za noge. Kazni. Opa! Tako, sruši ga. Bravo, bre,
ne daj mu dalje. Šut! Šut! Ko se bre ono tamo bije? Šta rade? Ko to hoće? Ko to od nas hoće? Stej tu, Simone. To je Jovke. Svi su prsi. 14 bre govno bre. Mali peder, jebaću u Znaš što stoji ko faul? Pa dođi vamo bre, mamu ti jebem bre. Znaš koliko je po glavi? Govno jedno bre. Znat se može se bije. Čekaj ti imate. Srki, ovke, brate. Bravo! Do kraja! Sada! Vuci bre, pa vuci! Još! Ajmo Gago, jako bre! Pa je visoko, ko će ga preko laktova jednog. Jel ga nije čak bio ovdje, šta? Ovdje, ne, nije preko ramena, ispod ramena je. Ajde! Ko? Ajde! Prebiga Kuzma! To prebiga! Sigurna! Dole vid! Zadnje noge, 9, 8, zadnje noge. Niže Marko! Jebe ti, leba je! Bravo! Ne treba lekar, ne treba! Trebaju makaze samo! Skini i drugu! Ajmo, preguraj to! Top! Bude let. Mislim da je top, već skloniti. Evo čekaj se. Aco pederu! To! Guraj, to, izašla! Zatvori! Pa na njega. Tako, bravo. Opa, Ambruše! Evo jesi. Ne. Bravo. Ali iz gluposti. Samo se izgubili. Sreće pa i oni ne znaju. Da. Brate, Dabar najmanje na terenu. Molim! Zašto mi držiš glavu? Koju glavu? Moju glavu? Moju? Ne, moju! Ja sam mislio da ti, pošto si u 4. razredu, već si naučila da piješ tu vodu. Naučila sam. Pa to samo vi iz 4. razreda tako pijete, a? Buđi levo Ne desno. pijemo tako. Nego? Ovako? Ne, pijemo sa ravnom glavom. Sa ravnom glavom? Ravna glava ovako, ravna glava ovako, ravna glava ovako.
Ovako. Ovako? Ne, ovaj. Pa što da ne vidim, bre? Ne u tu nogu, u drugu. Evo, više ko ne zna u koju nogu. Možeš jače slopiti. Ne. Ne rešam. Ne rešao. Ide spere, To, Dankiću! Braniću. Bravo, bre. Bravo. Bravo, Igra! To, bravo. Dole! A jedi gol na 500. Trebaju trojku za Gađi igrač. Čekaj. Idi kod ovog manijeg, nauči kako se pada. On jedino što zna da padne. Pa sam mi neke armature metale, neke sreće pa je samo ruka neka. Leđe se mogu, probušio sam leđe, mogu da mi prođe. Dobro je. Onda si super prošao. Kako je žurka, bilo dobro da me leješ. Dobro, živno dobro. Ko dođe? Pa da. Javi se, Aco! Vrati čoveka. Kuzma, vrati čoveka. Su ga digli, brate, bacio ništa. Bravo. Bravo, vi! Tako je. Do kraja! Širi! Skroz, bravo. Ma daj bre, konstrukcija bre, čovek! Pa nije ga ni pipnuo. Ni pipnuo ga nije, bre. Linija, Kuzma. Išli za njega, je. Nije ga pipnuo. Digo je ruku. Nije ga pipnuo. Sudija, ne komuniciraj sa publikom, u publici su pederi. I poštari. To si ti osjetio prozvanim kad sam rekao pederi. Kako si ti javio? Ja jesam poštar, ja ne bežim od toga. Srki, pa ti si više pretrčao od pojedinih igrača. Bravo! Niko ne izleće na igrača. A pusti prednost, jebote. Kraj. Ajde. Mileva! Čije ti to dete, Mileva? Nismo loše. Ajde, kad mi idemo. Bravo, samo igramo. Vuče, posle opereš tribine, sve skupiš to džubre odnesi kući. Da, ako će mi platiti. Klub. Da se sklonimo s ovoj rerne.